Novi objekat u Nišu biće izgrađen u severozapadnom delu kompleksa naučno-tehnološkog parka između elektronskog fakulteta i restorana studentskog centra. On će podrazumevati gotovo 9.500 metara kvadratnih namenjenih kancelarijskom prostoru i između 900 i 1.000 kvadratnih metara predviđenih za laboratorijski prostor. A rezultati kada ulažemo u ljude i naučno-inovacijonu infrastrukturu u Srbiji zaista ne samo da nikada nisu izostali, već nam se svo ulaganje u ljude, u obrazovanje, u nauku, u inovacije, stostruko vratilo. Kada pogledate samo poslednju 2023. godinu, neverovatno je sagledati koliko se Srbija promenila. U 2023. godini naš ukupan godišnji izvoz u sektoru informacionih i komunikacionih tehnologija iznosio je neverovatnih 3,44, dakle 3 milijarde 440 miliona evra smo mi izvezli samo u IKT sektoru tokom 2023. godine. To je izvoz naše pameti, ideja, rešenja. Direktor naučno-tehnološkog parka Niš Milan Ranđelović je rekao da u okviru ovog parka posluje 50 kompanija sa više od 500 zaposlenih. Ove kompanije su utrostručile prihode, udvostručile broj zaposlenih i razvile preko 200 novih proizvoda. Verujem da je NTP Niš dao doprinos njihovom uspehu. Naš ekosistem danas je drugačiji. NTP Niš razvio i realizuje programe kroz koje je prošao na stotine mladih i obrazovanih ljudi. Samo kroz naš program Launcher prošlo je 123 timova. Timova iz našeg regiona. Trenutno je aktuelan projekat razvoja 9 regionalnih start-up centara i 2 inovaciona inkubatora na fakultetima Univerziteta u Nišu. Polaganju kamena temeljca prisustvovali su i ministarka nauke, tehnološkog razvoja i inovacija Jelena Begović i ministar za javna ulaganja Marko Blagojević.